Pozdrav, dragi sugrađani. Do prije par dana nisam vjerovala da mogu biti u izolaciji, da će virus korona popstati na moja vrata. Situacija nije bezazlena i treba je ozbiljno shvatiti. U slučaju pojave zdravstvenih smetnji, kašlja, povišene temperature, gubitka čula, ukusa i mirisa, telefonski kontaktirajte vašeg doktora porodične medicine. Ovom prilikom bih vas zamolila da poštujete propisane mjere, da se ne izlažete nepotrebnu riziku od zaraze. Pred nama su teška vremena, i opreza nikad dosta. Budite odgovorni prema sebi i svojoj okolini. Pozdrav!